početka. Aj. Ćao svima ljudi, ja sam Anja i danas ćemo da igramo jedan challenge koji se zove Spike Jacks challenge. Da, ako ne znate šta se radi u ovom challenge-u, ja ću vam sada objasniti. Treba vam ove karte. Sad ću da igram s mojim bratom, on snima. Ako pređete 21, onda trebate sa ovom rukavicom da ošamarite on koji je prešao 31. Ako vam je sve jasno, možemo da počnemo. Evo ga. Počnimo. A ja, moj brat deli, ne, iza tebe, iza mene, čekaj, prvi ja. Iza mene, 6, 1, čekaj, ja 6, 7 i 7 su 40, 10, 15, 16, a ti? 6, 7, 40, dobro. Čekaj, 48, 14, koliko 4 plus 8? 21. Čekaj. I ako 21 upališ ga sa 2. 6 i 8 plus... Čekaj, jo! 7 su 8. Andro, i ako dobiješ 21... Čekaj, šali! Samo 2 daješ 6, 7, 14 plus 8. Čekaj. 25. Upravo, prešao sam. Ja! Sad te sa oba dve još šamarim. Jak smo jedne probali, ja sam tebe jednom. Pa da, ali ko je došao do 21? Nema dve. Dobro, ja ću tebi da puknem. Andro, ko pređe? Čekaj, pa... Je ti to bolelo? Pa u zup si mi udarila. Dobro, sad ti... I koliko sam ja? 10 i 5, 15, 1, 16 i 4, 20. 20, dobro, ajde. Ovo sad pomeramo, daj. Idemo iz početka opet. 6, 9 su 15. Dama! Koliko dama? 13. 9 su 6. 15 i dama, koliko dama? Dama 13. Joker 12, 14, 15. A ja 2, 15, dama 13, 15 plus 30 i 18. A dobro. Vuči. Evo ja. Dama 13. Moramo te udarim. Ne, 18. 18. Dobro, ajde ti. Dobre, milostive. 3. Koliko? 5, 8, 3. Čekaj, rekao si... 21. Nalačimo rukavice. Jedno, njo. Varaš celom tu. Čemu jedan dan radim? Ajde. Kio sam tebe za rukavicom. Pa znaš kako boli? Sad je ovdje. Ovo ne probajte kući. Sad ja vučem. Probajte ovu kući. Sad ti prva. Osva. 9, 6 su 15. I sunce ti kalajsano. Nemoj ovaj obraz, to se mnogo šamariti. I ljudi, majko moj. Daj. Nije to tako bolno. Sad ja? 2. 40, 16. Čekaj, 16 plus 20? Nije, 16 plus 20 je 18, dobro je. Idemo dalje. I tebe sam testao. Ne? Mene sam testao. I to baš jako. Još mi boli obraz. 3, 10, 13 i 1, 40. 8 i 5 su 13 i u njih 2, 13, 15. Niko nije, ajde. Dobro.
40, Joker, 40 plus 20. Dobro, nije. Dva puta si mene sad ja. Ama daj, ti si mene 3 puta. A da, nek se važi. Puče! A meni prospukao. A meni ubo. Ovako. Ajde. Sad ja. Ja ću moj dostaviti. 6, 4, 10, 17. Aj daj. Ovako. 4 i 5, 9 i 7. 9, kako 9? 16. 10, 18. Jebem ti majku. Koliko si dobija? Pa, više od 21. Daj. Jebem ti majku. Ajde! Moram da stavim da bi ga smaram. Nisi stvarno pao sa stolice, nemoj da lažeš. Biti crveno? Nije toliko. Pa ti si mene, meni... Tebe ću da puknem. Neću Ajde, ti 3. da deliš. A sad ti, sad ja. 3, 10, 13. Dobro, Da nije. vidim ti. Kralj, Joker, 3. Joker, 12, 15, 16 i 3. Plus 3 je 17, 19. 19, dobro. Niko ništa. Niko ništa, sad tamo. Sad ja malo. Za mene kralj, 2, 4. 4 plus 2 je 6 i od kralj 9. A ja? 20. Ko ja? 20, da. Pa A dobro. ja 9 i 5 su 40 i od njih 8. Ja, jebem ti. Evo, mi smo već završili. Aha, Da, ja nije, da je. Opet fukuli. Joj. Joj, ljudi. Aj, a nemoj. To je to što tiče ovog videa, nadam se da vam se video svidio, ako jeste, obavezno ga lajkujte, ćao! I napišite u komentarima ako želite peti challenge ili više. Ćao!